Pozdravljenja se opet na kanalu Laki, kao što vidite mi danas igramo na Damo Roleplay sam serveru. Evo, nalazimo se u Iconovoj kući gdje čekamo PD da dođe. Žutka je otvorenog tipa, tako da su svi pozvani. Evo da ugasim. Ajde, izađite sada. Pozdrav za sve. Evo ljude koji su sad na serveru. Ne znam, Icone nije baš pametno, bolje da čekamo. A nemoj raditi ceka, mislim. Nemoj mod da radimo. Aha, nemoj mod. Čekaj, rekao mi Aki da će me pogoditi. Jebte. Šta, pa dobro oni rade FPU realno, brate, nek... Ne veš. Najbolje ovako se priđemo blizu, brate. God ko ulazi na server. Ne mogu da uđe na server, montiram klip. Pa šta radi, brate, 3 sata? Da, realno. Jebi ga. Bolje da se zezaš, brate, ovo je stvarno. Ajde dođi, ajde, sad zezanje. Nemaš dobiti plusić. Nemaš dobiti plusić za tu klip. Ne brini se. Koji je klip, brate, onaj... Prezentacija. Kako se davi. Prezentacija editujem iz zat vremena već. Šta edituješ? Od 3 minuta. Prezentaciju, moramo ubrzati samo dio gdje radi učitelj. Luka, idi provjeri. Evo me, jel pala skripta? Nije, hvala Bogu. Aj Maki. Ne izlazi. Koliko ih je čoveč. Gdje ste vi? Zajedno sa bolničarom, brate, tamo. Bila bi fora da postoje da za njim negdje. Ajde, nije. Da, bila bi fora tunel kao da se prokopao, brate. Vidio sam negdje imao podrum, brate, i to. A treba se onda napraviti ovaj... Basement, brate, dođeš kao house upgrade basement, brate. Izađeš kroz podrum, prokopaš kući, to. Brate, kao fazom probiješ tako, eto, realno za ovaj interijer, recimo. Pa koja se crta beži iz kuće? Gdje se nalazite, šta treba? Kod Icone u kući. Aj, čekam. Ljudi, evo, pogledajte mi ping, sad mi ping normalno, hvala dragom. A to je ono posle 12 sati, brate. Pa da. Šta kažemo? I rastežimo se, neće ući do sutra. Do sutra, znači šta, do ponedeljka, brate. Čekaj da napišem još jedan na SMS. Aj, eto sam ti htio reći. Crkvi kod ikone. Ikone. Ikona naša. Aj, Djed Mrazan, no. Hoćemo, ajde ne. I sad kako ono ide? Malo je ovo. Malo su preterali ovo. Ja reš, svak čas. I ajde, ovaj kuhinju. Boki Ubi jedini mene, pamet. bok. Bravo. Maždaja, ja kažem maždaja. Boki, brate. Je moguće da sam vas sve pobio. Ono, kad ti niko ne kila, samo Boki teku, brate. Dođi vamo, pa nemoj da bežiš, što bežiš? Bokija ne probija ni mini gun, brate. Je moguće da sam vas sve pobio. Je moja majka. Kako ide picku gun? Au, brate, šta ovdje je gunova? Je moja majka. Ajmo, kude? Zbagao mi skript. Baga, ce baga. Ko ce baga? Ja ne vidim. Dakle, meni Boki da snimljeno da kliku progutno meta. JBG. Boki da... Ala, ljudi moji, ja sam prejak. Ja ovo trebam snimit, materi. Aj, nastavljamo. Kod PD-a pićemo sad PD. Aj, polako kupiš. Van Putaš, iz nema moje antene. kući. Jeb. Ja ću Ovo je ovako trkvica. na YouTube. Ovo ne mogu. Sad imam s čim da snimam. Prije nisam mogu. Title. Boki tank guta na Damo RP. Epic montaža. Kažu kao šteta 1000 evra. Clickbait. Koji ćemo još gan? Priči. Au, brate, ovaj kalaš ima
magazin malo malo. Realno kada što loži, bro. Jest. Evo ga, 100 bolja. Da, ne može sporedi, brat. Ali evo ga, Aki želi oružje po volji, brat, tako da će dobiti. Ljudi moji, ja ću sutra napiti. Da, spon kilajne. Ajde, vidi, danas je tukio drifta na glavu. Mene kila, brate, moj. Neću tebe. Ko mene puca? Tebe neko puca od gore. Nije nek sa strane, gdje smo? Marko šedi. Okej. Treba da kupimo Mene osiguranje, spas. brate. Ala, ne moš up nikog. Vidiš kako kad neko trči u kod. Ajko me, gdje si ti Nesku? Au, kakav sam ja štek ovdje našao. Dođi vamo, Ajkone, ajde. Sad imamo svi protiv svih, brate, mislim ne. Idi ja. Nemoj mi to ovaki rade, bud fair jednom, uzmi bi igru, ne mogu ja protiv tebe, ti imaš sve. Daj, ajde ne jebiš. Kako misliš da ja tebe ubijem, ajme reći. Isto kao kad ja tebe pokušam da ubijem, a ti progutaš 5 metaka, brate. Isto tako. Zato ja bio tjaki. Brate, di si? Aj, reši onaj Ispred Binko, PD-a, brate. brate. Reši Binko, kod Binka su, brate, da mogu da izaći. Ovaj prskać. A to si ti, Vaki. Ja sam jedno što sam dao sebi. Čuvaj ulaz. Čuvam. Gdje je ovaj Aki, brate? Da mu dam neki kar. Jedi. Koji ti kurac jebo? Znaš kako imam, brate, šljiva. Kije vadi mikrofon iz A bunara. možeš kad imaš imanje. Pa dobro, možete da ih pokradete svakog. Znači, koji je plan, Ajko? Ajde, ćemo. Aj. Evo ih, Boki! Vidi ga ovaj što snajperiš. Biga. Vaki, biga. Shit. Evo shit. Kilo sam. Boki, tank hard to hit. Nemo, brate, bez Take Boki no ja shit, ništa ja. ne vredi. Da, Ice Cube hard to hit. Ne, Boki me napad, bežim od njega. Progutat će ceo ovaj tank, brate. Gdje je streljanje? Juri me, Ja ću govoriti. Spasio te ovaj ovdje, što je Avko, ovaj PPS-ku, nisam te vidio. Brate, nisam mogao da pokrenem se na biciklu. Ajde me kilo. Koliko sam ti izbio, Vaki? Ne znam, brate, iskreno malo si mi Ajdin me 3 puta roknuo, znači ti si mi jednom samo pogodio. Koliko se ja sjećam. Kako me tako, brate, puca? Normalan on. Ček, brate, ja imam plan, brate. Uđi vam, piši mi na. Ne. Jel znate vi da mi imamo snajper? Pa. Dobro. Znamo. Ti Ajkone nisi u Binku, Jess ne su. Ko to leti go? Nije Ajkon, veruj mi. Al neko leti. Vidim te. Ja te ne vidim. Ne! Kilo sam Ajdina, brate. Brate, učinilo mi se da vidim Boki. Ujebe. Evo ga ovaj konj. A gdje ovaj puca sa snajperom? Nisam ja. Treba da gledam zvuka nekog hitaš. A jebem ti. A nemaš hitat mi, a ljudi moji. Guta, ali opet guta. Pa ja pucam nekog ko ima snajper. 5 metak, brate. Daj mi $300, boli me uvo za tebe, Ajko. Atak na buy side. Atak na šerifa Bokija koji daje lažan gol. Eto Boki, kakav si ti.
Real Madrid je dobar, brate. Ajde, nikad ne bi dao lažen gol. Nije on govno. Ja sam dao Mice, pali Mice, gaz. A način ja idem, počeo Robovište, kaže on Mice gas. Majstor. Jebote, kako me pogađa. Sam pogodio Heli. Hidrovogu. Ja sam hidro pogodio. Znači, ajde, je nju spriječio, znači, sekund. Koga sam već cool? Jaj, brate, nisam htio njegdje. Jebi. Maki digo kudru i ove sve u kur. Bravo, brate, kako dobar klip, brate. Veoma produktivan, brate. Pokazuje baš ono ropo stranu od dama. Nemoj mene, alo.